Ja,
Napamet proto na netu. Bravo, Božo! Seci ga, Gego! Seci ga, Gego, 1-1! Bravo, Stefane! Bravo, Stefane! Tvoja, Galo! Palaka! Bez faula, Božo, bez faula, Božo, leđima je! Leđima, nemoj leđine ga! Pavlaka, pa pametnije je. Pazi, nije provalio. Kako nije provalio, jebote? Aj, je čoveka. Već tri puta su tebe da ga bio. Si vidio u Bugarskoj što je ovaj... Pokačili su to, ko će mi izvodi penal, pa je svišao je čak da kuga znao da su ih ono da pobrojim. Znači, dobro, carski brod se zove. Carski brod je ono ko. I sad odlučuje se za ulazak u višu ligu. Ili čak da ima da je to neko. Penal. Neki crno se zapio da je da šutno penal, da se ne da ovo. A dogovor postoji. Slađuju se ljudi, čak tri sile i raz da ovo. Zvratio da šutira, da sam čekao. Ali jedan se nije ali ko zna. Ali da se do te mene ne mogu se dogovore, to će šutiti, da se mora da se dogovore. Romaši, romaši, romaši. Ovdje je go brze, ovdje je ušpio. Izbaci loptu, ej! Stefane, izbaci loptu, Stefane! Ja vidim penalti! Kurac,
A mi se znam preko vas. Ajde, bre, sudija van terena je, ajde, bre. Kao najjači si! A Gledaj, Diego! Bro, golo!
Ajde ti to. Može je Andro. Ja. Hoće vidio tu ženu i hoće i njemu što, znaš, da sve što tri. Sad se deri malo. Bravo Cvele! Pa šta ga radi, kako ne može prekinuti Marija. Krivo je. I on se uplaši u koji se. Ajde, plavi, diži se malo, ajde. Koji minut? Sedam? Dobra. Čekaj da vidim. Evo da vidim od sunca. Bravo Cvele! Vujo, imaš dvojicu, Vujo! Bravo Cvele! Daliću, bre! Daliću, jebote! Gde je lopta? Stižeš, Gego! Pa bre, Galiću! Galiću! Gdje lopta? Galo! Pa gde ćeš jebem ti? Gdje ćeš od depo sad te produžio dalje, bre. Sam si, Bujo! Uzmi je, uzmi je! Uzmi je, lakše ti, da si lud, sad treba ovdje uzmi. Ne, treba. Reka, čajte. Bravo Cvele, bravo Cvele, ti je Bujo. Gazi, ajde, gazi Bujo, gazi. Bravo Bujo, bravo Bujice. Bravo Bujo. Neco, beži Neco. Jo.
gotovi, gledaj. Neko bude peti i da ima i da ima negativnu gol razliku minus 14. A to nigde nisam u životu čuo ni ništa. Nisi ti to podigo, nije nikad. Dobro, nije on to kriv. Nije krivo, najbolji gol. Da razumeš, mislim, kriva je cela odna. Cela gala je kriva. A ekipa, pa dobro. Ali ti je kriva. On je kriv, reko, ja to pričam. Potkad. Tefi, braniš moj! Išao. Ja mu lepo kažem. Tefi! Nemoj se ti, jesam teraz. Što zašto je leva? Ovo je cijelu utakmicu čekao da izvede penal. Cijelu utakmicu čovjek je čekao da izvede penal. Ja! Dobre, Pavki, asistencija. Moj gal. Bravo Stefane! Ali tu nije nama nemo. Kako nema kuće? Thank you.
Rešava je, bre. Bravo, dobro. O, leđa, svele. Zgazio ga malo. Kod koji mili moj, kiselo mleko. Bravo, Vujo! Jo! Ali gledaj je, gleda! I ono, što ću... Moja prostora, ja se ja izgleda. Thank you.
ako je loše igrao. Nije krenulo. Tako je bilo. Četiri pobjede i jedan Шут! Деки! Galo! Dobro,
ko... Da li je moguće? Sada ovo nije pogodno. Znači, ne vrat. Bravo, bravo!